sfane dani sunce vsaj obasja kraj. Tad najlepša je Srbija je, Srbija je. I tada ja znam da nisam sam, kraj mene je. Ona nebeska je, Srbija je, Srbija je. Poštovani prijatelji, evo nastavljamo druženje sa našim ljudima. Ovo ovdje je jedna vinarija, vinarija Tri monaha, koja se nalazi u gradiću Woodinville u blizini Sijetla. Ovu vinariju drži naš čovjek Vladan Milisavljević, koji je dugo već u Americi, skoro 45 godina, i koji je dugo radio u građevinarstvu. Vlada je ceo svoj život gradio kuće, stanove, velike apartmane, ogromne komplekse, i kasnije, kada je rešio da se malo odmori od svega toga, kupio je ovo parče zemljišta, tu je napravio vinograd i napravio je dosta, doneo je dosta naših voćki iz Srbije. A kako on kaže, pravi zaista specifično vino i specifične rakije. Evo nas u sred Šumadije ili u sred Sijetla. Živeli, pomaže Bog! Bog ti pomogao junače. Kako je? Sve super. Znači, nema onoga što galami, treba da dođe ovdje, mi ga čekamo. Da. Ali doći će on uskoro da popijemo po jednu breskovaču 25-godišnju. Tako je. I ovdje ima malo ovoga. Da se. Ne znamo šta je ovdje. Zamezi. Da se zamezi malo. Valja se. Evo kako se naši ljudi druže povremeno, kad stignu. Druženje kad se stigne. Sad idemo da beremo dunje, pa poslije ćemo da prođemo kroz vinograd, treba da se blagoslovi. Ne može tako. Evo vidiš, ovdje je grožđe, a eno vidi, ono je drenak. Vidiš ono tamo, ono što se crni na onu lozu, to je naš drenak. To sam ja donio iz Srbije. Ja. To je bilo puno, ja sam ga pobrao, samo ostavio sam jedan da tu, da se vidi. Ne, ovo je drenak naš. A, drenak? Ja. Pravi. Ovo je treća godina. A evo ovdje, evo vidi šta ima ovdje, ne znamo šta je ovo. Ovo služi da zatvaramo đavole kad uzri. Ovo su naše tikve, vidi kakve su.
prave, a? I to u staro vreme se nosilo vino u to. Sipalo se i nosilo se vino. I rakija normalno. Nije, onda nije malo staklo. Nije ovo staklo, nego caklo. Tako se zvalo u staro vreme, a mi smo posle ga prekrstili. Tvoja flaša, ti pravio tu flašu ili? Ne, ovo je kineska flaša, američki proizvod. Moj posle ćemo da pokažemo. A evo dunci. A? Ovo su dunci, samo oni puknu kad od previše kiše, pa oni puknu i onda je snag da je da su zreli. Ja. Kako je bilo ova godina? Bilo previše kiša, grožđe propalo ili je? A ne, grožđe bilo super. Obrali smo grožđe, juče smo završili berbu od jednog američkog ekera, hektara. Imao sam 4,5 tone naše grožđe. Super. I to je četvrta godina starosti loze. Rodilo. Ovo je bio Bordeaux i Chardonnay. To je bilo toliko, svaka loza, dve one kante po 20 kila, pune, neki put 2,5 kante. To je rodilo, to je čudo. Vidi dunje. Dunje, tako bile sve ovde, morao sam da počele da se lome, vidi kako su izlomile granje. Ovde, koliko je to, to je 4 godine stare dunje. A vidiš koliko rodile. Eno one, onde sam malo brao da oslobodim i pozadi, eno i ona tamo ima isto. To je toliko dunje rodilo da je to čudo. Kaži mi, ovo dole po zemlji, to je stavljeno, šta je to? To je drvo? To je drvo da ne bi raso korov i ono truli i svake druge, treće godine dodajemo. I ono truli i pravi zemlju i drži vlagu i onda tu ne treba da se ništa kopa niti šta. Normalno žile idu po tome dole i super. Ovo ti je najbolje nešto za... A ovo je zbog zečeva ili zbog... Zbog zečeva. Tu zečevi dođu, oni su... Ovde su mnogo veliki zečevi. Ima ih po pola kila, ali to kad navali, to odere skroz dole kožu i drvo se isuši. A evo ovde malo šljive ostale. Ovde smo... Ovde da bere paradajz. Ovo je naša džemerika, kako se zovu. Džemerika. Ja. To je bilo puno, mnogo, pa sam ja to malo čistio da se baš grane ne polome. A ove druge šljive su, to je naša Požega i to sam obrao i već provire. Kasnije ova godina za otprilike 3 nedelje ovde. Pa u aprilu, 1. aprila i do 4. aprila bio je mali mraz ovde i uništio je dosta voća. Listovi, oni koji su počeli, oni su izmrzli i ponovo su počeli da rastu i blesava godina. Ali tako je. Nisam znao da ovaj paradajz raste ovako, čovječe. Ja! Taj paradajz je super, eto. To je samo za domaću upotrebu. Samo je super paradajz. A tikve još vidiš, još i uvek cvetaju. Do Božića one ima da budu ovde još, pa sigurno jedno 100 od njih. Ja, do Božića, ja. Ovde nema snijega, tako.
Pa, sneg, ne fali njima sneg, oni rastu i po snegu. Ovo su naše srpske tikve. Ja, te rastu i po snegu. Pošto je ovde malo toplije nego kod nas. I ovde kad je pun mesec, znaš, sad ovo... Tu dolazimo noću i igramo oko ovih tikvi, da jurimo đavole, da ne bi oni višli unutra. Sad će Halloween još malo pa. Možda ti dođu. Ja, to je grožđe tu, raste polako. Evo, ovo su dunje isto. Dunje, samo vidiš koliko ih to je, ima preko 200 dunje na to malo drvo. Vidiš, moralo sve da se podigne da ovaj ne polomi. Evo ovde... I grožđe ima... Vidi kakvi grozdovi. Vidi. To je beli muskat. Vidiš ti to. Tu za dve godine ima da izraste ovo loza skroz, da pokrije ovo. I tako grožđe ima da bude do Božića.